Impe, dobro me slušaj, ko za 15 minuta dođi do 100. sprata u Minecraftu pobjeđuje, jesi li ti spreman? E, halo, Impe, pa mi se trenutno nalazimo u jednom velikom liftu, razumiješ? I svaki, slušaj, trenutno smo na prvom spratu. Svaki sprat ti bukvalno znači, na svakom spratu imaš neku prepreku, kontaž. Aha, koje su moramo, pa ne znam, vidjet ćemo, razumiješ, znači imamo ovdje dugme start, ljudi, dobrodošli svi u novo video zapisalo na samom početku, ostavite like, znači ajmo, koliko ćemo lajkova, molim te, reci, budi još, kreativan. Još, ništa me nisi pripremio, konj jedan, pa šta ste pripremio, govor lajkove, iznenadite me sa lajkom, ajmo barem 5 lajkova na ovo video, upite subscribe, upalite zvonce i šta još, da, napišite dole u komentarima koliko u Minecraftu postoji blokova, znači, ali blokova, tako da, jesi ti spreman da mi kliknemo ovdje na start, jesam, hajde, 3, 4, 7, molim, 30 hamburgera, sam dobio floor one. Pa ja sam dobio, znači brat. Šta mi znači hamburgeri, ja? Ne znam, vidi, ljudi, imamo hamburgere. Pa neću ga vadit hamburgera. Ovo je znači prvi sprat Impe. Impe, evo ga. Što je ovo, Roki? Moramo ga hamburger. I ja isto, buraz, nemoj mi ništa govor. A čekaj, jesi ti dobio sign neki? Jel, Impe? Ne, ništa nisam dobio. Nadam se da ćemo... Ja sam dobio neki znak, buraz. Vidiš kako se li penje, Impe, skonto, buraz. Ja, skonto, sam vidio, evo, vrata su ostala dole. Kako si ti ovi ubio, meni nije, mislim, ovog ubio, op, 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 udaraj ga, sam udaraj. Ajde, Roki, hoćeš zaginut, i, op, ajde, vidi ovu Impe. Jesu jaki zombi, šta je ovo? Šta je ovo, gledaj, lifte, Impe, ej, ja sam na moment mislio da nešto reko baguje Minecraft, ali zapravo lift se, znači, pomira. Tako da, to je bomba i iskreno, znači, ovo će da bude jako, jako zanimljivo. Slušaj, došli smo već do drugog sprata, buraz. Ja ne mogu da vjerujem. Vidi hamburgera, čovječe, šta je to? Impe, šta pa nismo ovaj dopit sa hamburgeru? Impe, ovi imaju mačeve, buraz. Vidim ja, gotovi smo mi ovdje, još ima više. Čekaj, aj probaj, nemoj da se udaram. Čekaj, zašto meni služe ovi znakovi, jel mogu ja postaviti znak, jeli? Ne znam. Ja sa znakom udarat, Impe, možda je znak malo jači. Dobro, dobro. Slušaj, rasporedi ovako, 3 ti zombija, 3 ja da ubijamo. Pa evo, 3 su kod mene. Slušaj, ubijaj ovog sa mačem, kontamo da ćemo dobiti mač možda kad ga ubijamo, brate. Pa ja udaram svako. Pa ja udaram svakog, znači malo, malo. Ajde, ajde, udaraj, Impe, udaraj. Neće ovi zaginut skoro, Impe, a lift se pomjera, buraz. Halo, help! Ajde, ću bar jednog ubiti. Ja još, znači nisam ni jednog ubio što je najgore. A znaš šta sam i puta udario? Halo, pa te dođi, help, ajme, molim te. Točka, imam još... Ja kružim okolo, idi i ti. Ali nemoj da ideš na moju stranu. Evo ga mač, mač, mač. Dobar, dobar, dobar. Nemo tjedan, nemo tjedan. To je to, ubio sam jednog. Evo imam ja mač. To je to. E, dođite sad. Ijo, Impe. Treći sprat, bjež, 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 pomjer se. Kad ne pogido, kad ne pogido. Pa halo, majmune, ove hamburgere jedimo, mećete jedan. Glam, zaboravim se. Pa ja budale, pa zato smo ih i dobili. I Impe, ovdje armor dobijamo sad, da znaš. Ovaj ima štap, vidi, sam ovo brutalno, mislio sam da nešto na kraju. Gledajte, ljudi moji, ovo, ja ne mogu da vjerujem. Impe, ovog armor, e, sad je druga priča, dođite vamo. Slučaj, ti uzmi patkice od ovog, kontaš. Da malo rasporedimo, ja sam uzao prstuk. E, moram da jedim, moram da jedim, brat. Op, ne. Evo, ja sam skoro ubio. Ne smijemo da zaginemo, ljudi moji. Op, to je to, ubio sam ih. E, sad slučaj, imam fishing rod. E, sad će biti lače. Imam ovo, jesi uzeo patike? Impe, nisi kod mene patike, buraz. Halo? Molim. Nema patika, životan pika. Ne, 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 ispale, nema veze. Pa ispale, ja sam vidio da su ispale, ne konta, možda i nisi. Pazi, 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 pazi. Jel moramo prvo možda ubiti životinje da bi ubili mobove, a? Ne, ja udaram gore, ne može mi životinja ništa. Misliš, pa dobro, ali opet burazne, aj ga znaj. Ja sam ubio prvo ove mobove. Slušaj, dobijam odmah pečenu hranu, to je bomba. Znači, koji je ovo četvrti sprat trenutno, ne? Ne, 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 Impe, previše je zombija, buraz. Halo, ova ima, znači, kameni pikeks. Impe. Vidim ja, vidim ja. Oj! Pazi, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, sam polako. Vidi ovog, ima kamenjač. Pa ja, zato ti, ja sam ja rekao pikex izgleda malo prije. Šta sam rekao, ja pikex? Ovo je me zapalio. Halo, čuješ da te pitam? Ne znam, ne znam, što ne, šuti, zapalio sam se. Šuti, ja živ, samo jedi, buraz. Jesam, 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 jedem, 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 evo imam kamenji mač. Bravo, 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 bravo. To, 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 to. Čekaj, ali nijemam ja kamenog mača. Buraz, evo nas, tu sam stadićem sprat. Imam za tebe, evo ti, evo ti, evo ti, Šone. Impe, evo ga, novi zombi. Buraz, iron maču, poginću. Dobre. Dobre, ubij, ubij, ubij majmuna. E, majmune, jedan majmunski. Ovo je neko jak, moraš mi pomoći, Šone. Eto me, eto me, eto me, dobro, ubio se. Evo ti, evo ti. Daj vam nešto. Evo ti, ovo. To, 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 buraz, to, buraz. Sad smo, znači, full oprema.
Odlično, znači ljudi, držite nam fige da dođemo do 100. sprata danas u Minecraftu. E, bukvalno, Burad, zanimljivo mi je, iskreno. Tako da, ovaj, znači, ja možda bude malo duže od 15 minuta, ali za sad 15 minuta, ljudi moji, ciljamo. Dobro, znači, dobro, idemo, dobro. Oj, koji je ovo, 6. sprat? Kako mi se sviđa, ja mislim da je 6. 6. sprat, idemo, ljudi, idemo lagano. Da vidimo. Jest. Joj, brate, ko bojim je, se sad, ne znam, ne znam šta će izaći. Skeletoni kontama. Jel, a? Nije. Ja, i ja, ovi crvi. Crvi, kako se zovu ovi? Silverfish. Opa, evo ih, dobro. O, jo, ima ih puno. Buraz, on su dosadni, mandat ne kažem da, šta. Ljud, lajkujte video dobro. Za još ovakvih, znači, mapa. Razumijete kako da im prija snimamo. Kako mi se mapa sviđa, jest, jest, ovu, pa ti pa si preja, budala. Pa, što sam budala, majmune, jedan majmun. Pa onako, u pozitivnu svi. Aha, hop, traju ove ovce ubi da nam smete. A ja dobro si ti rekao, ne znam ni otkud ih ovoliko dojste ovamo. I svinje, evo sve, ajde roka. Slušaj Impe, možda nam zapravo ovce služe da uzmemo ovu gunu. Rana. Pazi ovu, ne, gunu. Kontam da nešto ćemo morat s unom kasnije. Možda, dobra stvar je što ne možemo jedan drugog da udarimo. Ja, to je bitno, znači idemo dalje ljudi moji, idemo dalje. Koji je 7. sprat, to je to, 7. možete da vidite tu lijevo u četu ljudi moji koji sprat. Jao, brate, pas sad, slušaj, ja sam, i ti ubijaj skeletona, ja ću kripera. Dobro, može. Uuu, više ih je, pazi, to, dobro je ispalo. E, dobro, ovo je ispalo ekstra. Bomba, au, gledaj šta je skeletona, brate. Impe, ja zombije. Dobijamo, ja sam već bow dobio Impe. Jel, to je dobro sad. Da, ali moramo da se pazimo, brate. Polako, jedi, nemoj zaboraviti da jedeš. Jedim, sad ću. E, majmune, jesi smotan. Dobro, ubio sam ovog, pust, bravo, to je. Jesi dobio bow? Nisam dobio bow, Ja imam bow, ali istrošeno onako, razumiješ? Aha, nema veze. Znači, šta ti jediš? Ja sam sad prešao na steakove, iskreno. Pa, jedem šta stigneš. Znači, hamburger za sad ništa, ljudi. Postaćemo hamburger, već nam je dosadio. Pa 100 spratova, majmune, rekao sam ti, abu, dali majko, majmune. Znači ljudi, bukvalno možemo u epizodama da napravimo, tako da napišite dole u komentarima, glasajte. Pošto ne vjerujem da ćemo sad baš 100, razumijete, barem da dođemo Impe, ne znam, možda, dobro, možda 30. levela. Ovog sprata, ili 20. ne znam, vidjet ćemo sve zavci. Ako mi ne zaginemo, halo. Impe, ako dobiješ strijeli, molim te, daj mi strijeli. Ovi spratovi su postali preteški. Jes, sve je teži i teži. Pa u pomoć! Znači, na svakom sljedećem spratu imamo ovaj teži i teži prepreke. To sam već rekao, ali eto da Impe što ponovi. A oburaz. Jo, ovaj Silverfish je dosadan, brate. Ne znam, zagine nikako, čovjek. Udaram, moraš ga. Dobro je, pa udaram ga, majmine, uj, to je to. Imaš možda ovaj bow? Bow imam, brate, imam, ali istrošen. Pa, za mene? Nemam za tebe bova, nemam strijela, imaš ti strijela slučajno? Nema. To je problem, da vidimo šta je, jao, slajmovi. Slajm! Slajmovi, idemo da. Ljudi! Ajde, sline. Au, dobro. Jao, će biti prilo. Vidim ga neki pink slime šta. Šta je ovo, Buraz? Ovo je neki na... Au, Impe, help! Buraz, nemoj slajmovi da nas ubiju, molim. Ma neće, brate, mene nijedan nije udario. Dobar si. Dobar, malo te napadanje. Opa, supa, ajde Pinkić, ne ubijedi. Dobio sam nešto Pinkić. Doviđenja, što sam dobio? Boju, vidiš, Vuna, ovo ono, Boja, kontam da će nam za nešto to treba, brate. Moguće, sasvim, ajde rokni. Ja imam Iron Mač, ja s Iron Mačem udaram. Pa ja, boli tebe uvo, to je to. Super, e sad. Na kojem spratu je boss? Boss, ne znam, pa kontam na spratu. Malo prije je bio boss onaj sa Iron Mačem. Aha, misliš da je to bio boss? Evo, možda je sad boss 10. Ovo je sad okrugli sprat. Brate, jesi ti spreman? Dobćemo shieldove. Znači, to je dobro. Ako dođemo Impe do 20. sprata, bit će bomba. Ja. Gledaj ovo. Ja. Impe! Buraz, on mene nešto odbijaju, čekaj. Imam shield, imam, odlično. E, ajte sad, ajte sad. Au, help vam. Vidiš, ti imaš dosta jači mač i onda je teb lakši. Ajde vam. Jel tebe nosi lift? Ne, poginj ću Impe. Help. Ne, Buraz, pogine ja. Impe, poginuo sam, brate. I ja ću. Nemoj, molim te. Pa imaš shield, molim te, urad nešto, ljudi. Ne mogu. Ne mogu. Ne, brate, mili, 10 isprat je bio presio. I šta sad mi trebalo sve iz početka, ne konta? Ja mislim, a? Ima li ovdje šta? Čekaj, možda će ne piše. Čekaj, šta piše u chatu? Ništa, brate. U chatu ništa ne piše. Jel možemo opet ovdje da pritišćem? Ne znam, brate, šta se sad dešava, razumiješ? To meni nije jasno. Eto problema, jesmo loši druže. Pa ja ne mogu da vjerujem. Pa još da, dvojica budalo jedna trepa, 100 spratova imamo. 100 sam ja kriv. Pa i ti ispoginu majmune, jedan...
Ljudi moji, evo nas ponovo, prošlo je možda nekih novih 15 minuta, vjerovali vi ili ne, zato što smo morali mapu da restartujemo i jer želimo još da igramo ovo, prosto ja, jednostavno evo, toliko je zarazno i pogledajte sad, evo sedmi sprat, pa znači ovo, počeli su spratovi da budu prije različiti, bukvalno nije kao malo prije, a u impe, Buraz nemoj mi samo reći opet na desetom da ćemo poginuti, molim te, e. To ne bi mogu sad poginuti. Jelde, brate ovi iz pretješki, iskreno Buraz. Ne, slušaj, impe, brate, mrtav sam. Nemoj zezat, nemoj molim te, nemoj, hop, slušaj imam mora taktiku mjesto, ovako kad ima ovi skeletona i zombija Buraz, znaš, ja. Bukvalno idi iza zombija i ovaj ja, kako bi skeletom pogodio. E to je to, koliko je samo zeznuto, ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem, znači definitivno idemo na ovom videu 5000 lajkova ako želite da vidite svi 100 spratova, jer čisto sumnjam da ćemo mi ovo uspjeti u ovom videu, višti, tek je sad 8 sprat, a jesi vidio malo prije razlike između 7 onog sprata i sad ovog 7 sprata, šta je ovo, dobro, hop, impe, šta je ovo Buraz, šta je ovo, vidi ovog nekog, šta je ovo? Šuti, vidim. Kakav je ono zombi? Zapalio me. Ne, pazi. No, šta je ovo, jel ti čuješ neke zvukove Buraz? Čujem ja šta nego ovaj, plače. Dobro, odlično. Ja moram da jedem brat. Halo? Skeletone su mi najbolji sa polovi. Ma ovi su meni majmoni, ovi mali, ovi dosadni, ovi, kako se zovu ovi? Silverfisher. Op, dobro, Silverfish napada, al džaba, e, imam bow sad, konačno. Dobro, jel imaš slučajno strila? Nemam, brate, nemam. Joj, brate moj, znači treba... Ali imam fire charge. Slušaj, čovječe, znači, ja ne mogu da... Evo ga, devet, impe, bližimo se našem rekordovom, brate. Slušaj, držimo se zajedno, brate. A, slime. Dobro, ovo je easy. Odlično. Znači, dođite ovamo, ajde. Impe, nije bilo malo prije ovoliko, a? Misliš? Ja mislim da nije, ljudi, ali bilo malo prije ovoliko, vama je to bilo prije možda minutu, nama je malo više od minute, ali ne vezi. Dobro. Ajde, samo ubijaj te to. Ajde, brate, moj. Fali mi patosnice. Patosnice. Patosnice, dobro, patosnice. Pa kao patosnice, ja imam. Cipele majmune, jedan, patosnice se kaže, međede. Dobro, a dobro, ovo je easy. Ali slušaj, znači, e sad, bježi od sredi. Ajmo ovamo na lijevu stranu, odmah, follow me. Odi va, doći vam, pa zato ti kažem dođi vam. Ajde. Deseti sprat, na ovo sprat prat poginu. Znači prati mene. Slušaj, sad odmah shield uzimaj. Odmah uzma. Odmah uzma. I oni imaju iron mačeve, tako da moram uzeti iron mač. Uj, ovi su prebrzi, brate, jesu oni bili brzi malo prije ovoliko? Nemam pojma. Brate, nemoguće je ovo. Nemoj umrijeti, samo molim. A neću. Ne, ne možeš, brate. Brate, ne mogu udarati! Ubiše ljudi, impe, pogin ću, četvrca impe. Moraš trčati okolo. Ne, upoginio sam. Impe, pa trči majmune jedan. Čeka. Jo, impe, ovo je nemoguće ljudi. Ovo je nemoguće, dobro se ja rekao, znači ovo je naš maksimum. Kako ću bolam preživiti impe? Lakše je reći nego urat. Gledaj ovo, ne. Dobro, dobro, dobro. Pa šta me gledaš? Molim te ih ubiš, ajde. Ne moš udarati impe. Brate moj, ovo nije realno ljudi. Ne, impe, jel bio neki mod? Halo, dobro je, novi sprat. Valjda će mi im oboj pomoć, impe. Halo. Oće li, ijao, pa ja ću pogin, ijao, nemojte svi na mene, molim vas. To. Dobro je. Nije dobro, gotov sam, brat. Ma nema on mene, ljep. Evo me, nemoj da spomogu, nešto tu sam. Jel si oživio? Tu sam. Kako si oživio, majmune jedan? Ne znam. Ma šta ne znaš, u survival si ušao, majmune jedan, majmunski. Jel moguće ovu? Buraz. Ne, moramo. Impe, ja ću opet, evo ja sam opet skoro poginu. Ne mogu da ga udari, evo. Ne, ima poginu, brate, ljudi. Znači, 11. sprat sam sad vidio, ali to je tu. Ovo je nemoguće. Ja ne mogu da vjerujem. Slušajte, ljudi. Ako želite još ovog, a siguran sam da želite, znači tipa, impe, ako bi snimali sljedeću epizodu ove prejake mape, znači prebrutalne mape, da bukvalno sebi na samom početku damo neki malo jači armor i da damo sebi ovaj shield. Razumiješ? Kako bi nastavili dalje. Pa hajde, eto nek ljudi pišu. Ljudi, odlučite vi, posjetite Impetov kanal ako ste uživali u ovom videu. A vjerujem da jeste, jer mi jesmo 100%, tako da posjetite moj drugi kanal i ajde draw, boj.